U Domu kulture opštine Novi Bečej u petak 2. novembra s početkom u 18 časova održat će se predstava za decu pod nazivom Svetlucava i sjajna, magična priča. Kao što iz Aladinove čarobne lampe izlazi duh Nemirko i ispunjava tri želje, tako i Svetlucava i sjajna izlaze iz Lejine čarobne lampe i ostvaruju tri želje. Ovoga puta odlučile su da ostvare tri želje dečaku Zegu. On ima tri neobične, ali simpatične želje. Zeg pokušava na razne načine da osvoji srce devojčice Julijane, a Svetlucava i sjajna mu na vrlo zabavan i specifičan način pomažu u tome. Njih dve su vrlo simpatične, duhovite i zabavne, uvek pronađu rešenje za sve dečije probleme. Stoji u opisu ove hit predstave za decu koju će izvesti pozorištanci Jelenica iz Beograda. U predstavi igraju Jelena Kovač-Krkić, Danica Rudulović, Andrija Kovač i Saša Kuzmanović. Ulaznica je 250 dinara.